O, traži se Mića. Uhvati ću ga! Mića nas je uhvatila za krađu droge, će nas pobiju sve. Ali pošaljite bandite u policiju, ne smeju da nam uzmu drogu. Dobro. Pa zove da idem da bijemo novu knjigu Excite Jovana. Okej, okej. Šta je ovo? Sve mi pojme. Da se Kao mi pomoć, treba u nisu je. U to ime! Uvijem telefon. Tače! Kao mi pomoć! Možete odmah. A pomoć, sve nas idemo. Ne su tebe traktor, ne spakirao. Ajde, samo povadi možete me. Ostaje se za telefonima. Idemo pre do polja, pa da zgalotimo. One hour later. Jabučki bosko! Neću da se zahvalim sam, mislim se svakim. Puh!